Pravno-tehnička škola Dimitrije Davidović Zemlje. U provodu predstava pobeda nad strahom je početak. Jeste se morili? I ja sam. Zato neću mnogo da dušim. Tema o kojoj sam, dobio, o kojoj treba da govorim, je pobeda nad strahom je početak mudrosti. Šta mislite, je to istina? Ja mislim da jeste. Svako od nas ima neki strah od nečega. Ili od nekoga. Tako i ja imam strah od javnog nastupa. Odnosno, imao sam ga do trenutka dok nisam ovdje izašao pred vas. Tad sam ga pobedio. I više se ne plašim. Najbolji način da pobedimo strah jeste da ga pogledamo u oči i da se sa njim suočimo. Pobeda nam je zagarantovana. Verujte mi. Zato što strah ne može biti veći od nas. On je samo deo našeg uma. Metaforički gledano, ako se bojite miša, uđite u kavez sa lavom, posle će vam miš biti kao igrača. Da. Zato, da bismo pobedili strah, suočimo se, očistimo svoj um i postanimo slobodniji, a samim tim i mudriji.